Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petorka Wings, jedan osmeh može sve, zato smej se, menjaj svet, tako jači smo za let. Leti s nama. Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petorka Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj sada Wings, ta magija Wings, maštaj i ti ako znaš, sa nama je tako lako, ti samo reci Wings. U prošloj epizodi vile su se susrele sa misterioznim kamenom. Nisu mogle da ga unište magijom, zato im je novi profesor Avalon održao predavanje. Pričao im je o novim činima koji će im pomoći u borbi protiv Lorda Darkara. Party Breaker. Wow, svečano otvaranje crvene fontane. Iako je toranj uništen, ovo mesto i dalje izgleda sjajno. Profesor Avalone, hvala što ste nas poveli. Bilo mi je zadovoljstvo, a ovo je i prilika da upoznam profesora iz crvene fontane. Idite vi, ja ću vas čekati ovde. Ali, zar vi ne idete sa nama? Treba da se nađem sa profesorom Koda Tortom. Bloom, hoćeš li da mi učiniš uslugu i paziš na ostale dok ja nisam tu? Možete da računate na mene. To volim da čujem. Društvo, da li ja to nekog vidim? Da, veštice iz mračnog tornja. I oni su na spisku. Ćao! Misliš da će pokušati nešto? U redu je, Trix više nisu sa njima. Sigurna si da je dobra ideja da se ušunjamo zajedno sa njima? Ako nas bilo koja od njih prepozna, bit će uplašena i neće smeti da urade ništa. Da, godinama ih uznemiravamo. Moramo brzo da uzmemo knjigu. Idemo da je zgrabimo. Prvo moramo da nađemo deo koji se ovdje čuva. Kao što sam ti rekla, Flora, ovo je tvoja prilika. Neću da čujem da pričaš o biljkama. Gledaj malo dečake, pokaži mi koji je tvoj tip. Momci su stigli. Hej, dobrodošli u crvenu fontanu. Izgledate sjajno. Upravo si, zasenile smo sve ostale devojke iz Alfije. Stella, princ Sky je bio učtiv. Mogla bi da uzvratiš kompliment. Izvinite zbog kašnjenja. Nadam se da vam nije dosadno. Naravno da nije, tu su moji obožavaoci. Zdravo, Stella. Zdravo. To je bio 26. majstor magije. A ja sam izbrojao 12 veštica i 17 vila, što čini zbir od 29 devojaka. Pobedio sam, draga. Pa, jel idemo na paradu u arenu pored škole? U stvari, ceremonija će se održati unutra. Unutra? O, da bar jednom proveden dan, a da ne budem u školi. Ej, Stella, ne misliš valjda da pravimo slavlje bez iznenađenja? Bloom, nemamo časove sutra ujutru. Aha. Pa, šta kažeš da idemo na jahanje, ha? Može, zvuči zabavno. Dogovoreno. O, čekaj, čas profesora Avalona je sutra popodne. Ne vidim u čemu je problem. Moram da učim sutra ujutru. Znaš, moram da se pripremim. Hoću da ostavim dobar utisak. Nisam znao da si tako revnosna prema školi. To me je podsjetilo. Trebalo bi da kažem profesoru gde smo krenuli. Bloom, čekaj! Vidimo se tamo! Jel ovo to? Tajne prostorije profesora su nekada bile ovde. Tako je, naše istraživanje počinje odavde. Hej, Rivene, šta je iznenađenje? Pa, sve zavisi od toga šta ti smatraš iznenađenjem.
Stigli smo. Geometrijska struktura ovog mesta je sjajna. Wow, pogledajte tamo. Ko je to? Baš je sladak. Niko? U stvari, to je Saladinov nećak. Sigurno je talentovan majstor magije. On? Nikako. On je pacifista, ne prlja ruke. U stvari, čuo sam da se ispisao iz crvene fontane. Hej, Hilio, da li si upoznao zvezde Alfije? Ovo je Stella, Tehna i... Zdravo, ja sam Stella. Jesi li ti slikar? Hoćeš da mi pokažeš crteže? Drago mi je da sam vas upoznao. Zašto crtaš na papiru? Grafičke palete su lake za upotrebu. Imaš čak 50 dual memory hromo-digitalnu kontrolu plus svi layeri koji možeš da zamisliš. Uz to idu alfa kanali, teksture, oblici, linearno upotpunjavanje. Ovo je sjajno. Hoćeš da nacrtaš moj portret? Tvoji crteži su puni života, možeš da osjetiš energiju i sviđaju mi se linije koje si uklopio sa listom paprati. Niko do sad nije primetio paprat na papiru. A ovo je Flora. Flora. Jel misliš isto što i ja? Avalon je ovuda otišao. Ni po koju cenu ne smeju da nas prepoznaju. Izvinite što smetam. Da li ste možda videle zgodnog visokog profesora da je prošao ovuda? Ne, samo smo vidjeli male i ružne. O, u redu, hvala. Da li nas je prepoznala? Moramo da budemo pažljive. Hej, Bloom, gde si bila? Tražila sam profesora Avalona, ali ga nisam našla. Nego, gde je Sky? Momci su otišli da se spreme. Dobrodošli, dame i gospodo, prijatelji Crvene fontane. Nismo se okupili ovde da bi žalili nad ruševinama naše čuvene škole. Iako je istorijski sjaj Crvene fontane bio uništen, veštine i duh naših majstora magije nisu. Došlo je vreme da vratimo ugled Crvenoj fontani tako što ćemo je promeniti iz mostova. Šta se dešava? Ruši se! Šta se tu dešava? U opasnosti smo! Ne razumem, šta se dešava? Molim vas, budite opušteni i uživajte u vožnji. A sad, dame i gospodo, parada posvećena novoj Crvenoj fontani. Jer majstori magije stalno organizuju ovakve zabave. Zašto vas tri stojite tu i ne radite ništa? Nismo još uvek našli knjigu, učitelju. Idite do dvorca, Kraktor će uskoro biti tamo, on će vas pokrivati. Još jedno stvorenje tame. Nije samo tame, to je moj poseban ljubimac. Potreban mi je odmah, previše uzbuđenja za jedan dan. Novajlije sada voze. Imaš dovoljno vremena da se odmoriš pre nego što počnu naši momci. Hej, društvo, 1 na 1 samo što nije počeo. Da li ste vidjeli Mjuzu i Lejlu? Otišli su po piće. Ko je prvi? Sky i Riven, nemojte to da propustite. Hajde, drugari,
Idemo! Idite vi. Ja pokušavam da pobedim Digit iz 3. puta. Sećaš se kad ide ta-ra-ta-ta-ta i onda dolazi onaj deo sa gitarom? Da, tad ja igram ovako. Ha! Wow! Oh, tram! Ha? Baš čudno, ova devojka mi deluje poznato. Šta nije u redu? To je Darcy! Prokletstvo! To je ona! Hajde idemo! Ja sam pobedila! Duguješ mi novi procesor! Mogla si da pobediš bez upotrebe sile, znaš? Ali to je bilo najlogičnije. Nisi dovoljno brzo napisala ni znakova. Dobro onda, proverit ćemo kako naš softver radi. Wow! Wow, naš program radi sjajno, zašto si ga isključila? Igra je gotova, Tehna, vreme je da se nađemo sa ostalima. Otišla je ovuda! Tamo! Tehna! Šta radiš? Da li je neko prošao ovuda? Ne. Senzori nisu ništa zabeležili. Jurile smo Darcy. Nema smisla. Nijedna od njih ne bi došla na zabavu kad su sve vile tu. U pravu si, možda nisam dobro videla, ali zašto je pobegla kad smo je pozvali? Ako je to ona, sigurno će se uskoro pojaviti. Tako je, bolje da ne dižemo paniku, ali moramo držati oči širom otvorene. Hajde se pridružimo ostalima. Imam specijalan zadatak za tebe. Ustani, čudovište tame! Kraktrot, probudi se! Je li to dozvoljeno? Jedva, ali da. Sve dok gas nije toksičan, može da se koristi kao gasna bomba. Ali šta je ona zelena stvar? Uspavljujući dim. Sky je pobedio. Tako su pravila. Popadni taj gubi. Hajde! Nije mi potrebna tvoja pomoć. Sigurno je lepo biti princ. Čitav život učiš od najboljih. Ne bih te pobedio da nisam naporno vežbao. Sky je odličan, zar nije izvanredan? Odbio je svaki udarac. A sad je Brendo na redu. Pazi se, Brendone. Tvoj protivnik je stariji majstor magije. Ne zaboravi da ima više iskustva od tebe. Kako onda da mu pariram? Napadni ga odozgo. Ako ga preskočiš, zaslepit će ga sunce. Mislim da je to najbolji način. Super, sunce iza oblaka. Ali čuo sam da će biti sunčano. Moramo da intervenišemo. Magija Vinksa! Ovo je bilo blizu. Pomerite se, momci. Mi ćemo ovo rešiti.
najružnije stvorenje koje sam videla. Majstori magije, svi u svoj tim! Evakuišite prostor! Hajde, moramo da ga sredimo. Čudovište napada, požurite! Ovo se zove odvlačenje pažnje. Dobro, kad je da skinemo ove krpe? Ta knjiga je moja! Ne mogu da podnesem kad me ignorišu. Napad! Ni ja nisam imala sreće. Ali moramo da ga zamajavamo dok momci evakuišu masu. Kako bih voljela da je profesor Avalon sada ovde. Svi u skloništa! I mi! Šta je bilo? 2 prozora su polomljena magijom, led i munje. Magijom? Oh ne, to su sigurno Trix. Moram ovo odmah da javim Kodatorti. Još jedan problem. Trix su ovde. Da pođem za njima. Samo jednu stvar mogu da traže i ne bih bio iznenađen da nam čudovište samo odvraća pažnju. Ako je snaga Trix pojačana novim moćima, onda je knjiga Crvene fontane u velikoj opasnosti. Ti i ja moramo da odemo da zaštitimo knjigu. Povedi, seniore. Ostavit ću ovde Skaja. Nadam se da će se snaći. Hajde da napadnemo sa svih strana. Ja ću napasti gore, a vi dole. Dogovoreno. Pazi! Flora! Šta da radimo? Nećemo uspeti. Šta se desilo? Šta ga to drži? Pa naravno, veži ga za rep, tako će se izmoriti. Ali ko bi to? Tamo gore. Hilio, kako je uspeo da izvede taj trik? Čuo sam da je bio najbolji Kodatortin student pre nego što je otišao. Flora, jesi li dobro? Dobro je, Hilio. O ne, oslobodio ga je. Pravi si genije, Hilio. Zašto nam ne pošalješ još par čudovišta dok si još tu? Ta rukavica očigledno nije mogla dugo da izdrži. Ovo mi se nije svidelo. Momci, sad sve zavisi od nas. Naša magija je beskorisna protiv čudovišta. I Pixie ne mogu mnogo da pomognu. Pa kakav je plan? Uradit ćemo isto što je Hilio. Kanapom ćemo zavezati čudovište. To moramo zajedno da obavimo. Vezat ćemo ga na isti način. U redu, ti si zadužen za ovo, ali samo čekaj dok te ne pobedim. Dobro, to je pošteno. Hajde idemo. Hajde, privucite mu pažnju. Tehna, možeš li da pozicioniraš ostale? Momci, zauzmite svoja mesta u poluprečniku od 20 metara. Užad! Ovo ga neće dugo zadržati. Zar ne bismo trebali da pošaljemo nekog na Trix? Nema potrebe, doći će kod nas. U pravu si, klinci će se dobro snaći sa čudovištem. Ipak, mi smo ih učili. Biljke, zgrabite ga! Da, imam je! Slaba tačka mu je ispod grla! U redu, sad! Hajde, momci! Ti mi pazi! Dobro sam. Niko ne može da dođe do skrivene sobe, a da ne prođe ovuda. Dobro, straža na svoje položaje.
Po svaku cenu je moramo zaštititi. Prokletstvo! Previše ih je! Vratit ćemo se! Čestitam. Uspešno ste se izborile sa čudovištem danas. Uspele smo, profesore. Volio bih da sam vam pomogao, ali bio sam evakuisan sa ostalom publikom. O, nema veze. Najvažnije je da ste dobro, zar Da, ne? njoj je samo to važno. Izvinjavamo se, učitelju. Nismo na vreme uspele da uzmemo knjigu. Zato što ste spore kao kornjače. Pustit ćemo ih da misle da su pobedili, postaće nepažljivi. Sad znamo gde je drže. I kad se najmanje budu nadali, napašćemo ih tako da neće brzo zaboraviti. Knjiga će biti moja!